večer, dobro večer, da li se čujemo, da li se vidimo, veliki pozdrav za sve vas. Kao što kaže moj brat Kiko Driver, samo miške, samo pozitiva, veliki pozdrav za njega i moram ovom prilikom da iskoristim ovaj tu priliku koja mi se dala da se zahvalim mom bratu što mi je poslao ovako jednu majicu. Boga mi pogodio mi meru, brat mi pogodio meru, znači ne bi mi žena neka izabrala ovako dobru meru. Ja se zahvaljujem bratu mom, koji je jako jedna velika podrška, ko mene prati zna koji je to naš brat. Tako da u ovom izdanju moram u budućnosti ja da se nekako ukopim u taj fazon, znači bit će samo miške, samo pozitiva. Stalimo, dole je Rim, a mi lagano put prema Njemačkoj idemo na istovar. Sad smo dobili lupetu koju smo dobili juče na utovaru. Lagano, sad sam čistio krov gore. Znači, ovoliko je bilo gore, znači čita ovaj gore, ovaj dio gornji je bio, da izvinjete, ukakaj od ptica. Znači, sad sam se peo skroz gore, očistio to, završio. Lagano, hoću vamo da vam pokažem. Thermo King radi. Radi, ja se malo derim, možda sam pučni. Sad smo lubencu pojeli. Ljudi su nam dali dole. Evo ovako, da vam otvorim. Ali prije toga jedna mala reklama. Kiko Driver. To je jedna naljepnica moja. Volio bi da je ovo veće, da se vidi. Inače, ja sam htio da ovo stoji na ovoj strani ovdje, da bude ovako, a ovo da bude na ovoj strani ovdje. A ovo da bude nekako u sredini i to tako da piše, ali nema veze, dobro je ovako. A, hoću da vam otvori. Imamo još dvije dinje imamo, tu je lubenica bila. Ovdje je bila lubenica, evo dvije dinje. Evo lubenice, ljudi, lubenice. Lubenice ima koliko hoćete. Sad smo ja i brat Pećiri pojeli lubenicu, ali brat Pećiri mi ne jede dinju, kaže. Ne znam što ću sa njim, ekipa moja dobra. Uglavnom, tu se nalazimo. Gume su dobre, sve smo pregledali, sad ćemo krenuti još malo. Brat Pećiri će prvi voziti. Jer je njegova karca ovdje sinoć završio vožnju. Tako, a moj je sjeo vamo, mislim da ću ja voziti prvi. Alo, pa ti voziš prvi, Jana. Pa ja. Hajde uzme ove papuče, hajde uzme, da tamo idem na onu stranu. Brat Pećiri vozi prvi. A sjeo da ja vozim prvi. Ne moraš zatvrati, ja ću sad gori. Opa! Lagan gaščić, ekipa moja dobra. Koliko je sati, koliko ima još pauze, vidim to. Evo ovako da vidim, ja vidim se. Vidim se, nema hvala tišno. Još 30 minuta, evo vidite. Lago se vidi. Evo još palit, ne treba. 30 minuta još imamo do pauze. Znači, legana pauza ide. Frizura je krična, ali nema veze, šalim se, raja nije krična, dobra je. Ha? Samo miške, samo pozitiva, brat Ale Čirić. Je jučer bio na lajvu, iznenadio me sa svojim lajvom, s majicom. I samo miške, samo pozdiva, brate, idemo mi dalje, aj živ.
pozdrav dragi moji, evo ga ekipa, lagano, zamijenili smo se ja i Bečiri, sad lagan gas, idemo životom, nastavljamo s našom pričom i s našim videom. Koji je danas dan? Utorak, jel? Danas je utorak, ekipa moja lijepa, evo ga, 2 sata za 7 minuta. Pojeli smo u Lubencu dole, ubili smo se, znači, Lubencom. Sad brat Bečiri malo jede, pošto sam ja malo prije jeo dok je on vozio, jer nemamo vremena, ekipa. Nemamo vremena da stojimo, da jedemo zajedno. Ide gas, imamo još 5 sati i 23 minute do mjesta istovara. Pa vidjet ćemo kad ćemo doći. Nadam se samo da nema vamo guže gore na premijeru. Kad smo išli u nedelju, ono nedelja bila, brate moj. Jeste. Bilo je katastrofa. Katastrofa je gužva bila prema Njemačkoj, prema Austriji, hoću reći. Ali pretežno su švabske tablice i bile, pa zato i govorim prema Njemačku. Uglavnom, evo, gledam položaj kamere, ovaj ovdje dobar, onaj gore, ne znam kakav je to, ću vidjeti, ja mislim da je dobar. Ali lagano mi, evo, idemo. Ekipa moja dobra. Ostavit ću zvuk na ovoj kameri, jer ova kamera je bliže, ona je gore daleko. Tako da, znate i šta je tu. Neću vam snimat, znači ovo snimam samo malo sad. Da vidite. I hoću da vam kažem da mi stavite u komentar, dole da pišete u komentar neke teme što bi mogli obraditi, što nismo obradili. Pa, jednostavno, eto da vidimo šta vi kažete, pa ako se šta bude moglo obratiti, da obradimo. Naravno, ako ja budem znao, jer ne znam ni ja, sve ljudi moji, ja znam što znam, to vam i kažem, što ne znam, o tom i ne pričam. I šta je tu? Uglavnom, evo, htio sam malo da vam se javim, da im koliko dobro. Malo da vam se javim. Pa ćemo, ako Bog da, i snimat ove malo neke klipove. Malo bolje, malo duže. Nisam kupio hrvatsku karticu, odmah da vam kažem. Nisam našao, tražili smo dole, ali nismo našli. Tako da, iz tog razloga nema videa, ne objavljujemo često. Nego rekao sam da ću možda sedmično jedan video, eventualno 2, jer sam već potrošio 20 giga interneta. Što je puno, ali šta je tu, nema veze. Sam ja na cesti A12 od Verone prema Bolzanu ili Vranjeru, kako ćete. U stvari ide prvo Bolzano, pa gore je Vranjero. A možemo reći da idemo prema Trentu, eto prvo, hajde, pošto nam je Trento sad. Prvo tu idemo kroz Trento, pa Trento Bolzano, pa Bolzano Vranjero. Upnova klima, jel? Ušće od ozgoj šofer šajbe, ja nam za to da ne. I eto ekipa, da ne bi dužili mi sad ovaj klip, to su neke informacije što sam htio da vam dam. Možda ću večeras objaviti video, a možda ću i sutra objaviti, to ću vidjeti kasnije. Sad odo voziti,
pa ekipa moja dobra poštena, mi ćemo se čuti nekom drugom prilikom. Vama hvala na podršci, hvala vam na svemu. To će biti to što se tiče ovog videa, a mi se vidimo u drugom videu. Do tada, ugodan ostatak dana i...